Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je posle sednice Saveta za nacionalnu bezbednost rekao da je u razgovoru sa izaslanicima Olafa Šolca i Emanuela Makrona dobio predlog nove armature razgovora u Briselu koji bi trebalo da dovedu do skorog, a konačnog rešenja problema sa kojima smo se suočavali i svih nerazjašnjenih pitanja na Kosovu i Metohiji. Vučić je naglasio da je Srbija postala kolateralna šteta sukoba velikih i njihovog, kako je rekao, neprincipijelnog ponašanja u prošlosti. Na sednici je, pored situacije na Kosovo i Metohiji, razmatrano i održavanje Evroprajda 2022 i sajber bezbednost u energetskom sektoru. Predsednik Narodne skupštine Srbije Vladimir Orlić zakazao je za utorak 13. septembar prvu posebnu sednicu na kojoj će se razmatrati izveštaj o pregovaračkom procesu sa privremenim institucijama samouprave u Prištini. Ranije je najavljivano da će izveštaj podneti predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Sednica je zakazana za 10 časova. Planinarski savez Srbije i ove godine je organizovao najveću ovogodišnju planinarsku akciju Dan pešačenja pod sloganom Korak bliže zdravlju. Cela Srbija danas se aktivirala i naravno brojni sugrađani iz staropazovačke opštine. Ove godine 10. septembar bio je u znaku pešačenja. Korak bliže zdravlju je slogan koji je obeležio dan pešačenja, a Planinarski savez Srbije ga već tradicionalno organizuje kako bi pokrenuo Srbiju i ljude na aktivnost. Planinarsko sportsko društvo Stara Pazova i Planinarsko društvo Mačak Banovci organizovali su ture pešačenja u dužini od 6 km, a čak ni kiša i loše vreme nije sprečilo brojne građane, a pre svega decu, da dođu i naprave te korake bliže zdravlju. Često ja pešačim, tako sad i kad je ovo bila sad ovo pešačenje, ja uvek idem na to zato što ja podržavam prirodu i zdravlje i ekologiju. Da se družimo i naravno da promovišemo i planinarsko društvo i zdravlje, što je naravno danas najbitnije. Kiša nam neće, nadamo se, mnogo smetati. Na neki način, osim fizičkog zdravlja, meni pomaže onako, da se kaže, mentalno, no, odmorim psihički. Sprašamo i pređemo dosta kilometara i tako. Jel pešačiš često? Pa da, i vozim bicikl stalno sa drugarima. Da bi mogli da budu zdravi i da bi mogli da imaju kao snage da hodaju, da se oporave ako su bolesni. Pored sugrađana, u akciju su se uključile i škole i sportski klubovi, promovišući zdrav način života. Ove godine pešačilo je blizu 200 ljudi. Lepota pešačenja je to što zaista ne iziskuje nikakva niti dodatna sredstva, niti bilo šta, može svako da ga praktikuje svaki dan. I verujte mi da je svaka šetnja od 15-20 minuta na dan može da učini razliku u tome kako se osjećate i da ima kakav takav uticaj na vaše telo. Okupili smo se na stazi Stari Banovci Belegiš i pešačit ćemo jednu turu od 6 km u oba pravca. Staza je lagana i prilagođena svim uzrastima. Ove godine ova akcija ima i humanitarni karakter. Pozivamo naše sugrađane i sve ljude dobre volje koji mogu i žele da pomognu našoj bolesnoj sugrađanki Jeleni Dmitrić Šupić da se izbori sa svojom bolesti. Istraživanja pokazuju da je pešačenje čak i zdravije od trčanja jer manje opterećuje čitavo telo, a ujedno daje odličan efekat. Nije važno da li se prepešači 100 metara ili više kilometara, bitno je pokrenuti se, imati društvo i ova aktivnost može vrlo lako postati svakodnevica. Pod sloganom Učimo da pomažemo celog života, Crveni krst Srbije danas obeležava Svetski dan prve pomoći. Organizacije Crvenog krsta će tim povodom u opštinama i gradovima gde rade održavati javni čas za građane i ukazivati na značaj stalnog obnavljanja znanja iz prve pomoći i usvajanja novih tehnika kojima se ukazuje pomoć i spasavaju životi ljudi. Volonteri Crvenog krsta Stara Pazova javni čas su održali juče u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi, gde su učenicima detaljno objasnili i pokazali na koji način sve mogu da pomognu ljudima kada dođu u takvu životnu situaciju.
Prema najavama iz EPS-a u ponedeljak 12. septembra najavljeno je isključenje struje u Staroj Pazovi od 8.30 do 13 časova u sledećim ulicama. Njegoševa ulica, ulica Ćirila i Metodija od brojeva 114 i 103 do kraja ulice, Jarkovačka ulica, Danila Kiša, Železnička ulica, ulica Jana Čajaka, ulica Janka Čmelika, ulica Sama Halupke, ulica Janka Slamaja, ulica Miroslava Antića, Jana Husa, Save Kovačević, Boška Buhe, Jana Baka, Mihala Filipa od ulice Janka Čmelika do brojeva 147 i 128, zatim ulica Štrumova, ulica Đure Domonji od početka do brojeva 101 i 108, ulica Mihala Babinke od Šafarikove do ulice Mihala Filipa i Šafarikova ulica od početka do brojeva 113 i 120. Zbog radova na vodovodnoj mreži, takođe u ponedeljak 12. septembra u Novoj Pazovi u vremenu od 8 do 13 časova bez vode će ostati potrošači na parnoj strani ulice Kralja Petra I. Karađorđevića. Sve dodatne informacije potražite u nadležnom javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija na broj telefona 022 310 330. Sutra promenljivo oblačno, na severu suvo sa sunčanim intervalima, u ostalim krajevima zemlje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab i umeren, posle podne lokalno i jak, zapadni i severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 12 do 17, najviša dnevna sutra od 21 do 25 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenje i hvala na pažnji.